Dragi naši ljubitelji Tupperwarea, dobar dan i dobrodošli na julsku promociju. Verujem da je i kod vas vruće isto kao i kod nas, ali je i u Tupperwareu uvek vruće u letnjem periodu sa našim fantastičnim sniženjima i divnim promocijama. Za početak počet ćemo od koga drugog nego našim domaćicama, koje vredno skupe svoje društvo, naprave jedan lijepi parti u svom domu i za to dobiju izuzetno lepe poklone. U ovom momentu to su posude Illumina, mi smo ih nazvali ovako flamingosi, malo u tom dizajnu fantastičnom, i domaćica kao dar zahvalnosti dobija posudu Illumina od 800 ml. Ukoliko je iznos partija malo veći, dolazi mnogo veća posuda, pa uz ovu posudu ide nam i Illumina od 4,3 litre zapremine. No, na nivou Super Dara 2, domaćica se tu lepo kompletira sa još dve posude od 2,5 litre i dve posude od pola litre i evo kako tada izgleda poklon za našu domaćicu. Posude Illumina se inače, kao što vidite, zavrnu jedna na drugu, tako da se vrlo bezbedno i sigurno nose i prenose. Različitih zapremina su tako da možemo kombinovati količinu hrane koju imamo i izuzetno lepog printa i dizajna, te su idealne sada u ovim letnjim mesecima da u njima nešto napravimo, iznesemo i direktno poslužimo. Kako u našim dvorištima, tako i na raznim terasama, a idealne su čak i u nekom morskom ambijentu da ih prosto iznesemo i ulepšamo sam prostor. Evo, to je nešto što mogu domaćice osvajati tokom ovog meseca. A da vidimo šta je to na promociji u ovom periodu. Pa za početak krećemo sa nečim hladnim da se rashladimo i počet ćemo sa našim posudama za zamrzivač, koje su naravno izuzetno tražene u ovo doba godine. Nešto što se uvek traži koji komad više. I ono što je sjajno, u ovom momentu imamo ih u različitim veličinama. No ono što je bitno za naše posude za zamrzivač jeste sledeće. Napravljene su od polietilena veće gustine i imaju fantastičnu elastičnost koja onemogućava pucanje posude kada se nađu u zamrzivaču i na većem minusu. Same posude se blago sužavaju sa donje strane, te kada ih stavimo u zamrzivač jednu pored druge i jednu do druge, ostaje između praznog prostora kako bi hladan vazduh ravnomerno kružio i ravnomerno zamrznuo našu namirnicu. Izuzetno su lepog dizajna, pahulje su po njima, tako da i kada ih vidimo odmah znamo za čega je ta kolekcija, za čega je namenjena. I ono što je izuzetno bitno jeste da poklopac fantastično hermetički zaptiva, te je kompletan miris i ukus naše namirnice koju smo stavili unutar same posude. Dakle, neće se desiti da se širi neki miris, pa kako recimo ako neko zamrzava mirođiju, ribu, pečenu papriku, neka druga namirnica poprimi taj miris i prosto malo promeni ukus, da tako kažemo. Ono što je još sjajno kod njih jeste da je poseban način zamrzavanja, a to je da kada ih napunimo sa namirnicom, stavimo u zamrzivač prvih 15 minuta ovako otvorene. Nakon tog vremena zatvaramo poklopac, rekli smo koji je hermetički, i ostavljamo našu namirnicu. Zašto je to bitno? To je bitno zbog procesa kristalizacije i toga da nam se namirnica ne slepi koja je unutra, nego prosto da možemo komadno da vadimo ono što mi želimo i koliko nama u kom momentu treba. Kako vadimo iz same posude? Pa izvadimo iz zamrzivača i ostavimo posudu par minuta na radnom elementu. Nakon toga otvorimo, zatim protresemo i vidite kako komadno vadimo onoliko
koliko namirnica je rastresita i možemo da vadimo koliko nama treba. Što znači da ukoliko imamo sad ovde zamrznuto nekih 200 grama malina, mi možemo da izvadimo i 2-3 maline ako nam trebaju samo za neki ukras, za voćnu salatu ili za već nešto drugo. Ostatak zatvorimo i vratimo nazad u zamrzivač. U ovom momentu ih imamo u nekoliko različitih zapremina. Ove od 450 ml obično zovu porcijašice. Ukoliko nekome preostane supe, nekih kuvanih jela i ostalog, naravno da nećemo ništa baciti, i s taperverom se nikada ništa ni ne baca, nego ćemo ostaviti u ovu posudu, zamrznuti i u svakom momentu kad nam treba i kad nemamo vremena da skuvamo ručak, izvadit ćemo i otopiti sam sadržaj. Ove su malo veće zapremine, one su 1,1 litar, tu već možemo više količinski da zamrznemo i da ostavimo. I svakako ove male koje nam se po prvi put pojavljuju u ponudi je nešto što je vrlo interesantno i zgodno, da li za manje količine začina ili već nešto drugo što je manje zapremine da možemo da odložimo i da zamrznemo. Svakako ono što treba da skrenemo pažnju jeste i da ove posude imaju dvostruku ulogu, te ukoliko nam nisu u zamrzivaču možemo da ih koristimo i za frižider. Tako da možemo za njih da kažemo da su ovo posude koje se koriste 365 dana u godini, ponekad u zamrzivaču, ponekad u frižideru, kako imamo potrebu za tim. Lako su složive, vidite, lepo idu jedna na drugu i jedna do druge. Mnogi vole i u frižideru da imaju posude četvrtastog oblika, tako da evo ovo je nešto što toplo preporučujemo. A šta drugo u toplim letnjim danima nego hladan napitak? Po prvi put posebna flašica iz kolekcije naših Tupperwareovih eko proizvoda. Po prvi put imamo flašicu koja može da ide u zamrzivač. Koja je prednost svega toga? Pa prednost je u ovim toplim danima kad želimo da imamo hladan napitak, vrlo često kažu sipam nešto hladno dok krenem od kuće, to mi se već jako brzo zagreje. Ovako mi možemo i zamrznuti i da nam se tokom dana sam sadržaj koji je u flašici polako otapa. Glavna karakteristika ove flašice jeste i to da ima brazde po sebi, tako da kada izvadimo iz zamrzivača, ukoliko je ona, a bude jako hladna, možemo je bez problema uzeti u ruku i prihvatiti da nam se ne zalepi za sam dlan. Vidite naravno da je ergonomskog oblika, tako da idealno i lepo naleže u rukama. I na njoj imamo jednu oznaku, a to je do koje visine se sipa voda. Dakle, voda se kada se zamrzava nikada ne sipa do gore, sam sadržaj, nego do oznake koja je na samoj flašici. Ono što je svakako bitno jeste da je poklopac potpuno hermetički, tako da mi flašicu prilikom zamrzavanja možemo staviti i u horizontalni položaj, a kasnije kada je nosimo možemo je ubaciti u tašnu u bilo kom položaju i apsolutno i sigurno je bezbedno. Još jedan dodatak na samom poklopcu jeste ovaj mali kljunić, pomoću koga lako odvrnemo i zavrnemo sam poklopac i vrlo lako i jednostavno rukujemo sa njim. Ono što je glavna karakteristika ove flašice jeste da je ona daleko izdržljivija od naših ostalih flašica koje su u katalogu i u ponudi. Tako da je topla preporuka za sve one koji se bave sportom, kako mlađi, tako i starije, vrlo često nose flašicu sa sobom, pa znaju čak i da je ispuste. Evo još jedna preporuka, nešto što je mnogo izdržljivije i odlično za takve prilike. Vrlo lepa plavičasta boja, onako boja neba, boja mora, asocira malo i na to u ovom periodu i naravno uklapa se, kako bismo mi to rekli, unisex, ovo ide uz sve. A kad smo već kod hladnog napitka, nešto što toplo preporučujemo jeste hladna kafa. Obično kod nas se pije hladna Neskafa
Međutim, ono što vam toplo preporučujem jeste naš bokal za kafu, koji ima filter u sredini, u koga ćemo staviti kafu koju smo na krupno iseckali, naliti hladnom vodom, poklopiti i ostaviti tokom noći u frižideru. Ujutru kada ustanete vi imate već gotovu i spremljenu kafu, no ono što je zasigurno jeste da je ovo kafa na ovaj način kada je pripremljena daleko zdravija, daleko intenzivnija, za one koje vole baš da su jake aromatične kafe i kažem nešto što izuzetno preporučujemo u ovom letnjem periodu. A u čemu biste čuvali kafu? Nego u posebnoj posudi koja je namenjena za to. Znamo da se kafa čuva na tamnom i suvom mestu. Da bi bila suva, tu je hermetički poklopac koji potpuno zaptiva i ne omogućava ni ulazak vlage, kako ni vlage, tako ni vazduha unutar same posude. No, ova posuda je posebna, iz kog razloga imamo i dodatak jedan u njoj, tako da možemo čuvati i kafu u zrnu i kafu koja je već mlevena. Imamo jednu kašikicu koja je merica za sve to i oni koji konzumiraju filter kafu, ovde imamo i mesto za kesice za filter. Tako da čitav jedan komplet imamo na jednom mestu i u slučaju da neko baš i kafu isprazni, onda ćemo imati jednu divnu, lepu, veliku posudu sa hermetičkim poklopcem za domaćinstvo moći ćemo da koristimo. No, kažem, ovo je jedan zaista divan komplet i nešto što će sigurno obradovati sve naše ljubitelje kafe, da kafu čuvaju na jednom posebnom mestu u posebnoj posudi upravo za to. A uz sve to još nešto da ponudimo, za sve one koji vole kafu sa penom, za sve one koji vole kapućino, a nemaju možda aparat za kapućino, ovo je naš Magic Milk, pomoću koga ćete lako, jednostavno i brzo upravo napraviti fantastičnu penu. Sastoji se iz 3 dela, imamo bokal, pola litre zapremine, poklopac i ovu specijalnu metalnu membranu, pomoću koje ćemo napraviti penu. A kako to radimo? Pa do visine koja je takođe ozračena na bokalu, sipamo hladno mleko, hladno punomasno mleko u posudu, zatim jednom rukom držimo, a drugom rukom umutimo. Za 30 sekundi od ovoliko mleka imat ćete pun bokal divne pene i divnog krema koju ćemo staviti na našu kafu i konzumirati kao pravu onu italijansku iz aparata. A da bi sve to bilo onako lepo i elegantno, tu su i naše visoke čaše, Clear, imaju izgled stakla, međutim ovo nije staklo i daleko su otpornije od samog stakla, tako da možemo u njima napraviti da li neku ovakvu hladnu kafu pa konzumirati ili ćemo napraviti Neskafu ili ćemo možda već neke limunade poslužiti u njima i zaista uživati u njihovoj divnoj prozirnosti i lepom, elegantnom izgledu. Obradovat ćemo ljubitelje kafe sigurno sa ovim divnim kompletom i naročito ovom posebnom posudom. A ono što će mnoge obradovati jeste i ova posuda iz naše kolekcije Vent-Smart, zapremina koju nemamo u katalogu i zapremina za koju se mnogi raspituju. U pitanju je 6 litara. I Vent-Smart su posude koje su namenjene za pravilno čuvanje voća i povrća. Znamo koliko su voća i povrća bitna u našoj ishrani, svakodnevnoj ishrani, no ono što je bitno jeste da ih čuvamo na pravilan način kako bi maksimalno dugo ostali sveži. Zašto je to bitno? Pa dogod su i voće i povrća sveža, dotle imaju i svoju hranljivu vrednost. Znamo da izuzetno brzo propadaju, pa naročito još na ovim sad velikim vrućinama.
Ono što omogućava ova posuda jeste da će vam namirnica ostati maksimalno sveža dok je ne utrošite, a to je sve zahvaljujući kao prvo ovom malom ventilu koji pušta određenu količinu vazduha onoliko koliko upravo tim namirnicama i treba. Dakle, voće i povrće su namirnice koje dišu, moraju dobiti vazduha i kada dobiju, ostaće maksimalno dugo sveže. Međutim, imamo tu još jedan detalj. Vidite kakvo je dno ove posude. Imamo male kanale. Prilikom razmene kiseonika stvara se kondens i sav taj kondens klizne dole na dno same posude, završi u ovim kanalićima i automatski je namirnica iznad tečnosti, čime mi u stvari sprečavamo truljenje i kvarenje te naše namirnice. Šta je bitno? Bitno je samo da podesimo količinu vazduha koja je potrebna namirnici, a to imamo i prikazano na ovoj tabeli napred koja je utisnuta u samom materijalu. Mnogo puta pitaju da li će se ovo pranjem mašinski ili ručno skinuti. Ne, to je utisnuto u materijalu i vama trajno ovo ostaje kao jedan pokazatelj koliko vazduha nekoj namirnici treba. Kada je u pitanju ova posuda, ja vrlo često je poredim sa najosetljivijom i najkvarljivijom namirnicom, a to je zelena salata za koju znamo da uvene u roku od par sati. Ono što je preporuka jeste da čak možete i da je operete, osušite u našoj centrifugi, poslažete listove zelene salate i oni će takvi ostati dugo dana, pa možemo reći čak i skoro 2 nedelje takvi sveži i jedri. Evo, to je nešto što toplo preporučujemo u ovom periodu. Da li će se uzeti jedna ili dva, naravno da je svakako povoljnije, mnogo povoljnije kada se uzmu 2 u setu. Pa sad već kad smo spomenuli voće i povrća, moramo ih negde onako lepo i servirati, jel tako, izneti salatu ili neka druga posluženja. Tu su naše posude Aloha koje dolaze u zaista predivnim tonovima, predivnim letnjim tonovima. Sad ću vam pokazati kako ona božanstveno izgleda sa unutrašnje strane, izuzetno je glatka i omogućava nam da pripremimo ranije i odložimo u ove posude razne vrste salata. Ova dole je nekako onako najidealnija za lubenicu, recimo. U ove gore možete dinje iseći čak i 2 i 3, sjajno je što nema nikakvog mirisa po frižideru, ili već neke mešane salate. Kada su mešane salate u pitanju, uvek je preporuka da se ne začine, nego tek kada iznesemo na sto i kada ih poslužujemo. U ovom momentu ovaj fantastični set je po izuzetno dobroj i promotivnoj ceni, a to znači da po ceni ove 2 na poklon se dobije ova najveća od 7,5 litara zapremine, što je svakako izuzetno povoljno. I da nastavimo odmah u toj kolekciji. Evo, tu su nam i tanjiri Aloha. Tanjiri koji su sa poklopcem svakako, a kada otvorimo mi u stvari imamo plitak i duboki tanjir, tako da možemo kompletirati. Izuzetno su zgodni u domaćinstvu za osobe koje imaju malu decu, jer su lagani, iako ispuste ne mogu razbiti. Praktični su za sve vrste piknika, za sve bašte i terase i odlični su kako za čuvanje namirnica, tako i za nošenje i prenošenje eventualno na posao ukoliko neko ima priliku za to. Zašto to kažem? Pa evo nešto što još nudimo u ovom momentu, a to je pribor za jelo, kašika, viljuška i nož koji se ovako lepo sklope i malo mesta zauzimaju, tako da za one koji žele da ponesu na posao možemo napraviti jedan lep komplet, a nakon upotrebe ubacimo sve unutra, zatvorimo i ponesemo kući. Evo ga, tanjiri Aloha, vrlo praktični, lepih boja i idealno se slažu sa našim posudama.
Ajde, ostavit ću ih ovako ovde da gledamo kako su lepe. I za kraj moramo se izosladiti. A čime drugim nego jednim finim, hladnim sorbeom. Tako da je tu naša mašinica pomoću koje ćete vaše omiljeno voće zamrznuti i kada ga zamrznete putem ove naše mašinice samleti i divno napraviti i servirati. To može da bude i različito voće, pa da neizmenično stavljamo da bude više različitih boja i da bude onako dekorativnije. Može da bude naravno i jedno kako ko voli i kako želimo da serviramo. U svakom slučaju, znam da je ovo nešto što će mnoge obradovati i zaista je zgodno i praktično što možemo naročito deci servirati i napraviti nešto lepo i nešto interesantno, a s druge strane opet da bude izuzetno zdravo. I još jedan dodatak uz to. Ovo se kombinuje i možemo da skidamo i da stavljamo deo koji želimo. Dakle, evo, postolje je posebno, a posebno su ove nadogradnje. Ovde je dodatak za mlevenje. Mnogi su se iza njega raspitivali kad će biti i da li će biti. I još jedan poseban, izuzetno oštar dodatak za drobljenje leda. Ono što svakako znam jeste da su domaćice ovom nastavku našle još mnoge primene i namene i o tome ćemo narednih naših sastanaka i ponedeljka čak i pokazivati i demonstrirati šta sve možete sa ovim da pripremate i da radite. Ja verujem da vam se dopala ova lepa šarena julska ponuda, a za kraj, za naše saradnike, jedno veliko iznenađenje i jedna velika julska tombola. Dakle, svi oni koji tokom jula meseca budu radili, budu skupljali svoj promet, svi oni koji budu regrutovali tokom jula meseca, po jedan listić ide na svakih 12.000 prodaje, po jedan listić ide za svakog regruta i početkom avgusta izvlačimo ove vredne poklone. Evo tu imamo interesantnih, recimo, dušek za plažu, pa imamo ručni frižider, a iza mene svakako vidite i 2 peškira, lepu torbu za plažu sa flašicama ili možda ovakav roštilj, nekom će se i to dopasti. Evo, budite vredni tokom jula meseca i vredne nagrade vas očekuju. Vidimo se naredni ponedeljak.